Moja porodica govori o drevnoj legendi dvojice braće Zmajeva. Zmaju severnog vetra i zmaju južnog vetra. Zajedno oni održavaše ravnotežu i harmoniju na nebesima. Ali dva brata svađaše se oko toga ko bi bolje vladao njihovom zemljom. Svađa se pretvorila u bes, a njihov sukob pomračio je nebo, dok zmaj južnog vetra ne ubiše svog brata, koji pade na zemlju smrskavši je. Zmaj južnog vetra je pobedio, ali kako je vreme prolazilo i kako je postajao svestan svoje samoće, slatkoća pobede se pretvorila u pepeo. Godinama, bol ožalošćenoga zmaja na zemlji je izazivala razdor. On je znao samo za ogorčenost i jad. Jednoga dana, stranac je posjetio zmaja i pitao ga: "O zmaju, zašto si tako rastrojen?" Zmaj mu je odgovorio: "U potrazi za moći ubih svog brata, ali bez njega ja sam izgubljen." Stranac mu je odgovorio: "Zadao si rane samome sebi, ali sad moraš se zaceliti. Hodaj zemljom na dve noge kao ja. Pronađi vrednost u poniznosti. Tada pronaći ćeš i mir." Ti nisi prvi ubica poslat na mene, a nećeš biti ni posljednji. Hrabar si da uđeš u zamak Shimada, leglo tvojih neprijatelja. Ovo bejaše moj dom. Zar ti gazde nisu rekle ko sam ja? Znam ja ko si ti, Hanzo. Znam da dolaziš ovdje svake godine na isti dan. Rizikuješ život da odaš poštu nekome koga si ubio. Nemaš ti pojma šta se desilo. Znam da govoriš sebi da ti je brat izdao klan. I da si morao da ga ubiješ kako bi očuvao mir. Da ti je to bila dužnost. Bila je moja dužnost i moje breme. Ali to ne znači da ga ja ne poštujem. Odaješ poštovanje svom bratu Genju sa mjerištenim štapićima. Poštovanje i čast se ogledaju u postupcima. Ti meni pričaš nešto o časti? Ti ne zaslužuješ da mu izgovoriš ime! Yuga Wakateki no Kurao! Yujinuki no Kure!
Samo Shimada može narediti zmaju. Ko si ti? Ajde sad, ubij me. Ne. Neću ti podariti smrt koju tražiš. Još imaš svrhu u svom životu. Brate. Ne. Kako? Moj brat je mrtav. Genji. Zmaj kleknuše na zemlju. Po prvi put je jasno video svet oko sebe i postade čovek. Stranac otkri da je njegov pali brat. Ponovo ujedinjeni, dvojca se uputiše da izgrade ono što su davno uništili. Šta si to postao? Ja sam prihvatio to što sam i tebi sam oprostio. Sad ti moraš oprostiti sebi. Svet se iznova menja, Hanzo, i vreme je da izabereš stranu. Stvaran svet nije poput očevih bajki. Bio si glup što si uopšte verovao u njih. Možda i jesam glup što verujem da za tebe ima još nade, ali verujem. Razmisli o tome, brate.